Ja sam evo odlučila s kim ću biti u sobi. Nemanja. Nika samo neka proba da mi ukrade sobu. Ja te molim da se iseliš iz sobe. Ja sam ti odmah početkom rekla da ću te... Ksanom ko će biti u sobi je... Lorena. Znala sam, odjim, hvala ti. Ti ne znam hvala ti. Šalim se, moram vam još reći. Nisam taka zlica, bez brige. Vi se selite van, a mi ulazimo kod njih u sobu. Mislim da se neće naljutiti. Drage su cure, shvatit će.